Nažalost, ovo je događaj koji sve nas mora da prodrma i da nas žestoko protrese, da vidimo upravo ovo što ste rekli. Koliko mi ulažemo i koliko mi pokažemo našoj deci, pokazujemo kako naše deci treba da se ponašaju. Davno smo zaboravili izgleda neke osnovne vrednosti i zaboravili smo da je ljudski život vrhunska vrednost koju treba negovati, koju treba mnogo pažnje poklanjati tome. Nažalost, nenasilna komunikacija je negde otišla u neki u drugi termin, dobila je drugi oblik. Empatija takođe dobija drugi oblik. Mi moramo da se vratimo tradicionalnim vrednostima, moramo da se vratimo porodici, pre svega moramo da se vratimo i obrazovanju naše dece, vaspitanju, kako mi njih učimo da budu dobri ljudi, kako mi sopstvenim primjerima pokazujemo da oni treba da budu dobri ljudi. Naravno, da im ukažemo na to, odnosno stručnjaci, profesionalci koji se time bave, da ukažu deci kako se koriste savremene tehnologije, kako se koristi internet, kako se primaju određene vesti koje znaju da budu neprijatne, koje znaju da budu plasirane na jedan nedozvoljen način, kako deca da se nose sa tim. Često smo svedoci da ni mi ne možemo da se nosimo sa vestima koje imaju dozu nasilja, koje budu prezentovane sa nekakvim terminima koji su nedopustivi, koji izazivaju paniku. Sve je to opomena za nas. Da naša deca mnogo drugačije preživljavaju i doživljavaju, znači, ovo što se sve događa oko nas. Da drugačije doživljavaju školu nego što bi možda trebalo. Tu su zato prosvetni radnici, tu smo svi mi, da na jedan organizovan i odgovoran način pomognemo našoj deci da negde sve ove okolnosti koje nosi savremena tehnologija, koje nosi, znači, savremeni život, koji nosi pritisak da naše deca treba budu najbolja, treba da budu, znači, neko sa kim ćemo se mi ponositi, da im ukažemo na to na koji način oni da se nose sa svim očekivanjima koje imamo mi odrasli od njih. Da im organizujemo život na jedan dobar način do momenta dok smo mi u mogućnosti da to organizujemo. Tu pre svega mislim na porodicu, na školu, na institucije, na sve one institucije koje se bave decom. Počev od vrtića, preko škola, kažem, institucija koje, kada dođe do institucija, već kažem, tu preventivni programi padaju u vodu. Znači, prosto preventiva i proaktivni pristup je veoma bitan. E, time treba da se bave institucije. A svi mi, i kao roditelji, i kao neko ko se profesionalno bavi ovim poslom, treba da donesemo određene mere, predloge koje će biti, znači, u skladu sa interesovanjima, godinama, ponašanjem, obrazovanjem naše dece.